Ako bi trebalo da napišem naslov za vest, onda bi glasila vratio se tref. I se se vratio, sad ste član upravnog odbora, kada ste bili tamo 2006-2007, kad je ono bilo, radnički je skočio gore, vi ste otišli, događalo se mnogo toga i evo vas ponovo u Pirotu. Vi ste čovek koji donosi sreću i radost. Ja sam to tako upamtio. Pa da vam kažem, bio sam ja i prošle sezone u klubu, samo... Da, bili ste tu, ali sada ste obavezani još više. I dosta sam radio za klub, samo što se nije to baš reprezentatovalo. Sad, eto, brat se je naš drugar i došli smo da mu pomognemo, jer čovjek nije se bavio time koliko možemo da u ovim teškim vremenima da sačuvamo klub i da ostane u toj ligi gde je i do sad bio, pa da treba čekamo bolje vremena. Upravo tako, ima dosta posla, treba i budžet uraditi, treba dosta toga uraditi na stadionu, rešiti neka kadrovska pitanja i naravno... Ima, prvenstveno nam je cilj za omladinsku školu da vratimo, jer je omladinska škola gde je Radnički Pirot uvek crpeo dosta dobrih igrača. Mislim da je u zadnjih par godina palo i da od omladinske škole, ja mislim, nemamo ništa. Tako da sad to... Gledamo da to prvo dignemo, što se tiče prvog tima. Trudimo se sa ovim što imamo, da finansijama da napravimo neku ekipu dobru koja će moći da se bori za... Visok plasman. Visok plasman, da. Prošlo prvenstvo je pokazalo, bili smo gore. Dakle, sad još korak više i da budemo... Bili smo gore igrom... Čudna je završnica bila. Otišao je Marko baš kada je bilo ono sredina, da je on tada ostao, bilo bi još, možda bili bi još u vrhu, ali šta da radimo? To je za igrače delovalo baš onako. Pali su svi dok smo ih digli, prošlo tri utakmice smo izgubili, ali eto, opet smo dobro mesto, šesto na tabeli, sasvim super. I vama kao i ostalima zdravlje i sreću. Želim i mnogo bodova. Hvala.